Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u TV Slagalicu. Gledate večeras drugi susret našeg finalista, najboljih u 90. ciklusu. Na poziciji plavog takmičara večeras će biti Dragan Kreculj. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Kako ste večeras? Jako dobro. Juče niste nešto bili zadovoljni? Moglo je bolje. Inženjeri vanjskog posla težimo optimu, maksimum, tako da sve ispod toga... A skočko je bio loš? Da, ispalo je tako da... Dobro, po meni najlakše igra vam je najlošija. Nemojte biti strogi prema sebi, odlični ste zaista, samo tako nastavite i mnogo sreće vam želim i večeras. Ima dosta da se igra. A na poziciji trenutnog takmičara biće naš drugi finalista, Nikola Lacković. Dobro večer i vama. Dobro večer. Šta su spojene razlike? Prednost je minimalna, dostižna, ima još tri partije da se igraju. Da, juče ste, iako ste slabo startovali, sustigli skoro protivnik. Da, start je bio loš, ali sveo sam razliku na podnošljiv nivo. Odlično ste bili, to je za nauk za danas. Mnogo sreće i vama želim. Hvala. Sve spremno, drugi susret naših finalista ovog 90. ciklusa može da počne. Prvi igra Slagalica, tražimo najdužu reč. Večeras Dragan prvi bira slova. Izvolite, Dragan. Stop, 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 stop. I, L, O. Stop, stop. K, E, A, T. Stop, stop. P, A, O, S, L. Vreme. Gde mi je stiklo, Dragane? Imam reč od 8 slova. 8 slova isto. I vi imate. Sklepato. Kako? Sklepato. Ne možemo to da prihvatimo. Koja je bila vaša? Sklapati. Sklapati. A naša reč ima 11 slova. Paleolitska. Dobro je bilo? Sad i birate slova. Izvolite. Stop, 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 stop. I A, L, A. Stop. U, C, M. Stop, stop, stop. U, Č, A, K, J. Vreme. Nema više vremena, Nikola. Osam. Osam, Dragan. Reč od 7 slova. Da čujemo reč, Nikola. Kalcijum. Kalcijum. Vaša, koja je bila, Dragan? Kaucija. Naša reč ponovo ima 11 slova i glasi akumulacija. Druga igra Moj broj, brojeve prvi bira večeras Dragan. Dragan, izvolite da vidimo. Traženi broj će biti... Stop, stop, stop. 174. Stop, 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 stop. A koristimo sledeće broje. 9, 9, 3, 6, 15 i 75. Vreme.
Vreme isteklo, Dragane. Tačan broj. Nikola. Tačan. Isto tačan. Dragan ima prednost. 15 puta, otvorna zagada, 9 plus 3, zatvorna zagada, minus 6. To je to, poeni za vas. Da vidimo šta kaže kompjuter. On kaže isto kao i vi, odlično. Na vas je red, Nikola, birajte pravi. Hvala. Stop, stop, stop. Tražimo broj 362 uz pomoć. Stop, stop. 6212, 20 i 100 vreme. Prekidemo vreme. Odlično. Finalisti imaju tačne brojeve, ali sada prednost ima Nikola. Izvolite. Otvorena zagrada, 2 plus 1, zatvorena zagrada, puta, otvorena zagrada, 100 plus 20, zatvorena zagrada, plus 2. To je to, poeni za Nikolu, a kompjuter kaže malo drugačije. 20 puta u zagradi, 1 plus 2, puta 6 plus 2. U trećoj igri sedam koraka nas deli od skrivenog pojma. Slušamo prvi korak za Dragana, a on glasi ovako, slušajte pažljivo. Rođen je 1853. godine. Recite. Možda Đura Daničić? Ne. Možda Nikolaj II. Romanov? Nije. Otac mu je bio reformistički sveštenik. Dragane? Možda Einstein? Ne. Dalje. Treći korak. I sam je radio kao sveštenik u rudniku. Malo jasniji? Možda Laza Kostić? Nije. Dalje. Četvrti korak. Dao je ime jednoj domaćoj muzičkoj grupi. Dragane? Možda Jovan Jovanović Zmaj? Ne, Nikola. Sergej Jesenin? Ne. Bio je prisan prijatelj sa Polom Gogenom. Vincent van Gogh? Tako je, Vincent van Gogh i poslednje dva koraka za života je prodao samo jednu svoju sliku. Čuven mu je autoportret sa odsečenim uhom. Evo koraka za vas, Nikola. Rođen je 1882. godine u Rusiji. Možda Maksim Gorki? Nije. Čajkovski? Ne. Preminuo je 1971. godine u Njujorku. Nikola? Dalje. Dragane? Karl Marx? Ne. Jedan je od najuticajnijih kompozitora 20. veka. Nikolo, malo jasno. On je Modest Mussorgski. Ne. Dragane? Dalje idemo. Dalje. Njegova opera je Život razvratnika. Da li je Čajkovski? Nije. Dragane? Jesenjin? Ne. Proslavio se širom sveta svojim baletima. Dalje. Dragane? Korsakov? Ne. Pretposlednji korak. Jedan od njih je posvećenje proleća. Sergej Prokofjev? Ne. Dragane? Slušamo. Poslednji korak. Šostakov? Ne.
Najpoznatiji balet mu je Žar ptica. Šostaković. Nije. Dragane? Možda Sen-San. Ne, Igor Stravinski. Na redu četvrta igra skočko na potez Dragan. Dragane, bit će bolje danas. Izvolite. Herc, herc, karo, karo. Jedan znak na mesto. Herc, pik, pik, pik. Dva znaka, jedan na mesto. Pik, zvezda, zvezda, pik. Isto. Pik, skočko, pik, skočko. Tri znaka na mesto. Pik, skočko, pik, tref. Isto. Pik, skočko, pik, karo. To je to, Dragane. To je to. Nikola, pisten potiz, izvolite. Hvala. Tref, tref, pik, pik. Dva znaka, jedan na mestu. Tref, herc, herc, tref. Jedan znak nije na mestu. Herc, pik, pik, zvezda. Dva znaka nisu na svoj mestu. Pik, tref, zvezda, skočko. Sjajno. To je to, Nikola. Na redu je peta igra Ko zna zna. Proverite svoje znanje zajedno sa našim finalistima. Slušamo prvo pitanje od 10. Kako glasi superlativ od prideva ceo? Dragane? Nema superlativa. Tako je. Drugo pitanje. Ko je komponovao muziku za balet Ko to tamo peva? Vojislav Voki Kostić. Treće pitanje. Koliko iznosi prvi izvod funkcije y jednako x? Dragane? Jedan. Tako je. Prema Bibliji, koliko godina je živeo Metuzalem? 969 godina. Slušamo peto pitanje. Brodski crv koji se zariva u drvo spada u valjkaste crve, školjke ili gliste? Spada u školjke. Šesto pitanje. Koliko predsednika je imala Francuska u 21. veku? Nikola. Tri. Tako je. Širaksa, Sarkozi i Olanda. Koja lična zamjenica je naslov najpoznatijeg romana Jevgenija Zamjatina? Mi. Osmo pitanje. Koja dvojica glumaca igraju njujorške policajce u filmu Williama Fritkina Francuska veza? Gene Hackman i Roy Schneider. Na kom ostrvu se nalazi najviši planinski vrh Španije? Dragane? Možda Madeira? Ne, na ostrvu Tenerife, Pico de Teide, 3718 metara. I poslednje pitanje, koje godine su održane prve mediteranske igre? ...1951. godine u Egiptu. Poslednja igra u drugom susretu naših finalista. Asocijacije prvo polje večeras otvara Dragan. Dragan, izvolite. A3. Kotlić. Kolona, voda. Ne. A1. Alas. Pod A, riblja čorba. Tako je. Konačno, Bora Đorđević. Nije. B3.
Kadar. Kolona B film. Tako je. Možda konačno? Konačno... Ići ćemo dalje. Bora, Bora. V1. Kako? V1. V1, Washington. Konačno grupa. Ne, otvorite. V3. Sedište. Kolona v SAD. Ne, otvorite. V2. Predsjednik. Pod V, Bela kuća. Tako je, Nikola, Bela kuća, konačno. Konačno New York. Ne, otvorite. G3. Cigareta. Kolona G, duvan. Ne. G1. Legenda. Daj. Dragane. G4. Lorin Bekol. Dragane. Konačno rešenje... Oval. Ne, otvorite. G2. Glumac. Daj. Dragane. Kolona... Konačno... Dalje. Konačno Al Capone. Nije. Dragane, rešenje kolone G ili možda konačno? Konačno možda Roosevelt. Nije. Nikola? Daj. Konačno... Dragane? Klin. Ne. Isteklo je vreme. Kazablanka, rešenje ove prve asocijacije, rešenje kolone G, Henry Bogart, Bela kuća, film Riblja čorba, konačno Kazablanka. Riblja čorba ima hit Kazablanka, čuveni film Kazablanka s Henrym Bogartom. Kazablanka u bukvalnom prevodu znači Bela kuća. Na vas red, Nikola. Otvorite polje. Dobro. A1. Disanje. Pod A, pluća. Ne. A3. Miris. Kolona A, nos. Tako je. Možda konačno probate? Konačno... Ukus. Ne. B1. Brzina. Konačno sinus. Jeste, Nikola, sinus je rešenje ove druge asocijacije. Odlično, to je rešenje. Rešenje kolone B, čvor. Rešenje kolone V, ugao. Rešenje kolone G, funkcija, nos i konačno sinus. Sinus je u nosu, sinusni čvor u srcu, trigonometrijska funkcija sinus ugla. Da vidimo ukupan rezultat posle drugog susreta naših finalista. Nikola ima 206 poena, a Dragan 177. Dobro je bilo danas, Nikola, kao dobro da ste se... Dobro je bilo, naročito u poslednjoj igri, čista sreća je odlučila u poslednjoj asocijaciji. Dobro, bili ste danas dobri čak i u prvoj igri, što juče nije bio slučaj. Popravio sam se. Popravili ste se, da. Bili ste odlični, samo tako nastavite. Hvala. Znači, treba i sreće, a znanje imate, zato ste u finalu, zato ste jedan od dvojice najboljih u 90. ciklusu. Vidimo se mi sutra, Nikola, tako nastavite. Dragane? Moralo biti bolje. Opet se ljutite na sebe. Morate se opustiti, ipak ste u finalu, nema mesta stresiranju, zaista, jedan ste od dvojice najboljih. U 90. ciklusu ja mislim da je to već samo po sebi sjajan uspeh i morate se opustiti. Ne smete biti tako strogi prema sebi. Ali ja očekujem uvijek više. Od sebe? Da. Svi očekujemo od sebe ono najbolje, a vi ste već pokazali ono najbolje od sebe. Sigurno može to i više, ali biti među dvojicom najboljih u 90. ciklusu, ja se trudim da vas opustim. Sutra će biti bolje, imamo još dve emisije da se pokažete ako mislite da je ovo loše. Samo da napomenemo da svi naši četvrtfinalisti u 90. ciklusu na poklon dobijaju voucher za drugo kolo edicije Srbije 1914-1918. Zajedničku poduhvat Radio Televizije Srbije i izdavačke kuće Prometej iz Novog Sada. Dragi gledalci, završio se drugi susret. Imamo još dve emisije, onda ćemo saznati ko je to najbolji u 90. ciklusu TV Slagalice. Sutra gledate treći susret. Veoma je neizvestno, znamo da nas nećete propustiti. Isto vreme, isto mesto, ostanite uz program RTS-a. Želim vam prijatno večer. Uviđenje.